E sad da se vratimo, dakle, naravno, oni možda neupućeniji, kad kažemo da je veliki dotok vode u akumulaciju Zavoj, kažu je to se može napraviti neko zlo, ne daj Bože, međutim, nije tako. Uprkos velikom dotoku vode, vas to verujem da raduje, tu je energija. Evo da kažemo kako je bilo ovih dana kada je bilo i dosta padavina i otapao se snijeg. Akumulacija Zavoj, jedna od pet namena akumulacija Zavoj je upravo sprečavanje velikih voda, naročito nizvodno od profila našeg na Zavoju. U ovakvim trenucima se upravo pokazuje opravdanost postojanja ovakvih akumulacija i mogućnosti regulisanja voda. Mi za postojanja akumulacije možemo da regulišemo vode i upravo na ovaj način kakav sam i napomenuo, a vidite šta se dešava na profilima kao što je Aleksinac, malo i uzvodno od Aleksinca, pa i kod Leskovca, dakle na Južnoj Moravi. Ukoliko ne bismo imali akumulaciju koju mi ovde imamo i da zaustavimo te velike vode koje su u jednom trenutku iznosile i 80 kubika u sekundi pa i preko toga, sigurno da bi posledice po navedene lokacije, malo pre koje sam rekao, bilo daleko veće, a naravno i na lokacije koje su tik uz nas, koje su u slivu Visočice, da krenemo redom od Brane, Zavoj pa naniže, znači i Temska i Staničenje i Bela Palanka, bili bi sigurno ugroženije. Opet kažem, to dokazuje opravdanost postojanja ovakvih akumulacija. Mi smo prethodnog utorka, dakle 13. na 14. mart, imali dotok od pomenutih 80 kubika u sekundi. Dakle, nama je za tih 24 sata otprilike došlo oko 6 miliona metara kubnih vode. To je zaista velika količina vode, nije najveća na ovom slivu. Mi smo negde 2010. godine, i to avgusta meseca, imali i veći dotok i na višoj kvoti od ove koje je sada, tako da zaista nema razlog za bilo kakvim strahom. Regulišemo vode i kontrolišemo ono što možemo sa njima da uradimo, tako da nema zaista nikakve bojazni ni po stanovništvo, ni po ovu lokaciju kompletno. Da se ovako slikovito izrazimo, dakle, voda je u stubu metar i po ovoga puta nadolazila za 24 sata. Tako je, to je skoro rekord, da kažem, zato što je skoro, tada 2010. godine bilo i malo više, ali je ovo zaista jedno ozbiljan dotok. Mi smo, znači, za nedelju dana imamo povećanje kote akumulacije koji je bio negde 605, sada je 610, znači nekih 5 metara je nadošla akumulacija. Tako da mi nemamo ingerenciju nad plovnim objektima koji se nalaze na Zavojskom jezeru, ali eto, ja apelujem na sve one koji imaju plovne objekte na akumulaciji Zavoj da ih dobro obezbede, da ih privežu kako ne bi dolazili i matica ih ne bi vukla do same brane i kako ne bi stvarali problem, odnosno i oni sami se oštetili, a i stvarali problem našim objektima. Inače, da pojasnimo samo i to, naravno sve to pravljeno u skladu sa planovima, struka i nauka je to radila, maksimalna kvota 615,90. Čak i tada kada bi se napunilo jezero i kada bi opet bile velike vode, opasnosti ne bi bilo. Opasnosti nema, zato što i po vodnoj dozvoli mi preko kote 615 imamo i određeni deo takozvanog poplavnog talasa za sprečavanje skoro 5,5 miliona kubnih metara vode. Dakle, kada bi ta voda došla i na toj koti, mi bismo mogli da je obuzdamo, tako da nema nikakve opasnosti.